Bitka kod Meridijana. Ajde! Idemo! Pobunjenici bi najradije prekinuli ceremoniju krunisanja. Gde je njihovo skrovište? Da vidimo koliko će da ćute ako ne mogu da piju iz njihovih bunara. Raja, ne! Sredite i druge bunare. Ovo je presto na kom ćeš sedeti kada pozdravljaš svoje podanike, Ilion. A, tako je lep. Mogu li? Neverovatan. Bila sam Ilion. Sedela sam na jednoj velikoj stolici i bila sam veoma srećna. Ali onda me je spopala dosada i slabost i nisam mogla da podignem ruke. Zatim sam se probudila. Ja imam košmar o visini i o paucima. Mašine, pčele, zubi mi ispadaju. Pipni taj čokoladni krosan i spoznaćeš pravi bol. Naša energija, naša hrana, a sad i naša voda. Stavio sam polaritne klinove u sve njihove bunare. Žedna usta će vremenom progovoriti. Zašto je tvojim ljudima teško da pronađu skrovište pobunjenika? Ima glasina o nekom mitskom gradu. Ako taj grad postoji, zašto ga moj glavni ratnik sa svim mojim vojnicima nije pronašao? Tvoje kraljevstvo je veliko, moji prinče. Možda meridijanska šuma... Dosta! Povuci stražu iz magacina i skladišta oružja i proširite pretragu. Neću dopustiti da pobunjenici učine nešto što bi Ilion otkrilo moje planove. Narod ne može dugo bez vode. Njihova hrabrost se svaki dan stavlja na probu dok ćute o gradu večnosti. A ovo jezero? To je dugo godina bio izvor vode, ali sada je u njoj nešto što zovu Kejtem. Šta je to? Kejtem je jedna smrtonosna grabljivica. Napašćemo ga i otarasit ćemo ga se. Koliko je veliki taj stvor? Otprilike je koliko je jezero. Šta? Mogli bi se reći da je to jezero. To je kao neko energetsko polje koje koristi vodu? Ako pustimo bilo koju količinu vode iz jezera Monteran u selo, mogo bi to biti Kejtem ili deo njega, nije uopšte prijatno. To mi zvuči strašno kao moj san. Bila sam Ilion, pravi košmar. Znaš, Hajlin, čuvar vazduha često ima moć da predoseti tuđa osjećanja. Neki tu moć imaju snažniju od drugih. Nadam se da je to bio samo san. Moram sutra da izmerim vreme smena straža u zamku, što podrazumeva da mu se približim. Blank ne može ništa da nanjuši s ovom kijavicom, čak ni sebe. Blago njemu. Dok se drugi budu petljali s Kejtemom, možeš li da pođeš sa srcem za slučaj da mi na brzinu zatreba portal?
Računaj na mene. Ja, blankne! Ne! Uj! Rad večnosti nije mit. Vreme je odjednom na našoj strani. Izgubili smo faktor iznenađenja sad kad je grad otkriven. Koliko hrane imamo? Dovoljno za nedelju dana možda. Čak i da izađemo kroz druge prolaze, nemam gde u selu da sakrijem 1000 ljudi. Trenutno smo bezbedni, ali vremenom će se probiti Julijane. Ti si Kalebov otac, šta bi on uradio? Wow! Veliki je pad. Čuvari, ujedinite se! Zemlja! Voda! Vatra! Zemlja. Vazduh. Znamo da možete da birate, zato hvala vam što letite Air čuvarima. Želimo vam prijatnu borbu tokom boravka. Srećno sa Kejtemom. Seljani računaju na vas. Nosite ovo u grad večnosti. Hej, poki-toki. Obožavam ove stvari. Da, pomoći će nam za vreme opšteg napada na zamak. Imam 8 parova. Ne, imaš 7 parova i ovaj. Halo, halo. Ovde, Blank, prijem. Ne. Blank, gde si? Kod kuće s mamom. On ima mamu. Treba mi koren arena. Juj, on je bolestan i njegova mama brine o njemu. Zašto si uzeo voki-toki? Blank misli da to koristi kao češalicu za leđa. Ako ga vidiš, možeš li da ga vratiš? Treba mi koren arena ili nećeš ozdraviti? A, Vatek, vreme je da vidiš unutrašnju stamnicu koju si toliko dugo čuvao. Vodite ga! Dakle, večni grad postoji. Pretpostavljam da se probijaš kroz njihovo utvrđenje. Ja sam to već počeo, moj prinče. Ne sedim se. Slušajte, mogli bismo da čekamo, ali Fobos će se pripremiti da nas dočeka, a mi ćemo biti slabiji. Koliko mislite da on ima ljudi? 5000, možda više. Moramo napasti zamak. Da navinemo. Vladar! Dok smo još jaki. Njegova odbrana je slabija bez obzira na to koliko ljudi tamo ima. To bi Kaleb uradio. Pa, evo nas, spremni da se borimo sa jezerom. Meni izgleda normalno. Baci kamen u vodu. Ti baci kamen. Izgleda kao obična voda. Hej, je li neko ponao peškir? Hajlin, iza tebe! Šta je to? Njegova ruka.
zato ja pijem flaširanu vodu. Irma! Zemlja! Tamo, onaj tip je nov. Dobro, izgleda da se menjaju na svaka dva sata sa preklapanjem od 5 minuta. Sad ako... nešto dolazi. Šta to rade? Mi nismo spremni. Nešto je pošlo naopako. Koliko ih je? Bar 1000. Fobose! Je li zamak napadnut? Dokle god si unutra, bezbedna si. Miranda, uđite unutra i igrajte se. Oni nemaju šanse. Zašto sad napadaju? Očajnici uvek čine greške. Pobuna će biti ugušena za sva vremena pre nego što svane. Možeš li da komuniciraš s ostalima? Oh, ne mogu da me čuju! Ovo je mistični dragulj, a ne voki-toki! Koren Rena! Koren Rena! Bang! A! Imaš li ti još uvek onu tvoju češelicu? Kornelija, Tarani, Hajlin, Irma, javite se! Predaleko su! Van dometa su! Lansirajte jedrilice! Dobro, Blank, trebaju nam ostali čuvari. Moraš da otrčiš u onom pravcu da ih zoveš. Čim se jave, kažem da imamo uzbunu. Šta se desilo? Fobos je otkrio večni grad. Morali smo da napadnemo. Pogrešno se borimo. Caleb je rekao da Kejtem nije voda, već energija u njoj. Ali kako da se borimo protiv energije? Da je usmerimo negde drugde. Možemo li da napravimo veliki elektricitet? Dugim češanjem kose? Munje! Ledeni kristali u oblacima su negativno naelektrisani. Yeah.
devojke, važno je. Čim osjetiš da ti se kosa digla, sklanjaj se. Obavljen. Devojke, devojke! Blank, Caleb ti je rekao da se sa time ne igraš. Ne igram se, uzbuna kod zamka, dođite brzo! A, koren Rena! Blak, bolje biti bolestan. Izgleda ćeš lepo u kavezu. Blank vam ipak javio. Mislile smo da je napad tek za 3 dana. Objasnit ću kasnije, pobunjenicima je hitno potrebna pomoć. U grupama po troje, sastaćemo se u velikoj dvorani. Ne, nećete ući u moj zamak i uništiti mi dom. Ilion, ne. Ovo su dobri momci. Slušaju strašnosti i opasnosti. Phobos ima plan da... Rekoh vam da me se klonite. Ilion! Da ste smesa ovo prekinuli... Će sve uništiti ako se ne povučemo. On je u pravu. Izdaj naređenje. Bar su seljani dobili vodu, sjajno ste obavili posao. Aldarni, moj otac, su među zarobljenim. O, ne! Stotine ljudi su u tamnicama. Ilion je zarobila i nešto od onih stvorova. Ona ne zna da su Lurdeni na strani Phobosa. Pitam se kako joj još laži napričao. Opet sam usnila onaj san. Kamo sreće da znam šta znači.